Ceo život ja se borim da u ovom paklu ne izgorim. Neka me proglase ludakom, al sam ostao svoj. Ovaj svet ne voli prave džedaje, nego samo mi se smeju jer imaju pare. Parama ne možeš da kupiš ljubav tu. Rađate i umirete, ne možete dugo živite. Tu je, brate, pravda, pravda, svi umiru. Samo džedaj lete po svemiru. Šta me briga, koga šta kaže, on laže. Zašto vi ne snimite sebe da nešto kažete, nego glumite na neko poštenje i neko ludilo, a i vi ste ludi, ali u kući i maltretirate svoju ženu samo da se ne vidi u 67 i kaže, i tvoja žena kaže da te mnogo voli, a u stvari jebala bi se s drugim, u stvari ona to radi, a ti kažeš neka radi, ja ću radim sa drugom, ja ću njoj da se osvetim. A vidite vi kako varate jedne druge, a kažete da vi volite jedne druge, a vamo deca ispaštaju, pa malo ko jednog roditelja, pa malo ko drugog. Pa kako što ste pravili decu ako nije volite se? Mislim, koga se tero? E, moji vi, nikad nećete razumeti mene, ne.